tehnička škola je uvek u vrhu kada su u pitanju takmičenja, bilo iz stručnih predmeta, bilo iz opšte obrazovnih predmeta. Mi ove godine imamo sjajne rezultate. Pa da krenemo redom, najveći uspeh učenika tehničke škole je iz programiranja, gde su naši učenici osvojili prvu i drugu nagradu na državnom takmičenju iz programiranja i bili su veoma uspešni na Srpskoj informatičkoj olimpijadi i to u konkurenciji sa matematičkom gimnazijom, čiji profesori su doktori nauke i učenici se skupljuju iz cele zemlje. Znači, kada su naši učenici uspeli da budu ispred njih, to je fantastičan uspeh za tehničku školu i za smer elektrotehničar informacijalnih tehnologija. Takođe, osvojili smo drugo mesto na takmičenju iz multimedije, što je takođe fantastičan uspeh. Što se tiče opšte obrazovnih predmeta, ja sam posebno ponosan na njihove rezultate. Mi imamo treće mesto iz matematike na državnom takmičenju. Imamo treću nagradu iz fizike. Imamo uspeh iz sociologije, recimo Departman sociologije na Filozofskom fakultetu je raspisao konkurs na državnom nivou na kojem je naš učenik osvojio prvo mesto. Takođe, na konkursu Evropa i jako je takođe bio na državnom nivou, naši učenici su napisali web aplikaciju i pobedili sa njom. Pobedili su i kad je u pitanju broj glasova, a i komisija je došla do istog zaključka. Oni su napisali komercijalnu web aplikaciju, interaktivnu, koja omogućava korisnicima da se upoznaju sa Evropskom unijom. E sada, nisu bilo organizovana takmičenja iz elektrogrupe predmeta, iz mašinskih predmeta, iz saobraćajne struke, gde mi uvek osvajamo neka od prva tri mesta u državi. Ali nadam se sledećeg godine da će biti organizovali ta takmičenja, pa ćemo biti kompletni. Mada i sa ovim rezultatima mi smo više nego zadovoljni.